Dobrodošli u moju novu epizodu. Danas igramo Brawl Stars, izašao je novi update zimski. Sada ćemo da vidimo šta je sve novo došlo i da otvorimo neke stvari koje su došle. Evo, idemo prvo da otvorimo modove. Imamo Jam Grab i Duo. Novu mapu Solo i Duo. To je jedino što sam otvarao, nisam skoro ulazio mnogo u Brawl Stars. Otvorit ćemo sada ove parice koje smo dobili. Sad ćemo da otvorimo i gemove koje smo dobili. Sada ćemo mi da vidimo šta je sve došlo ovdje u poruka. To. Poruka je došla novi Brawler, dobro. Mi idemo u shop onda da vidimo kakav je novi Brawler. Za sada u shopu imam malo skinova zato što ja imam malo brawlera. Parice isto imam 543. Ajmo da vidimo to novog brawlera ako je izašao. I nije još izašao. U skorije vrijeme će da izađem sigurno. Sada ću ja da izaberem duo sa... Pa da vidimo sa Coltom. Sa Coltom. I idemo da igramo sa Coltom. Neki naš pomoćnik će da nam pomogne. I sada ćemo da vidimo da li su nešto promijenili. Koče internet. Malo. Ali sigurno ćemo uspjeti da pobedimo. I tamo je jedan Colt. Sad ja moram da se branim od njih, da uzimam te gemove jedne, da bi imao više i da bi mogao da pobedim ove ostale. Sad moram da se krijem zato što moj je umro. Ako ja sad umrem, onda će morati da idem u drugu partiju. Evo, rodio se naš. Naš se rodio. Idemo mi sada da... Sačekamo da pobedimo. Pobedit ćemo sigurno zato što je Cold Cold. Ja jednom kad sam igrao, je gledaj, taman, to su. Solo, solo, evo. Ne, ova Rosa, Rosa, Rosu. Prvi smo tu, pobedili smo prvu rundu, to. Pobedili smo, da imamo koliko smo čega dobili, možda imamo nešto da otvorimo. Imamo 64 plus 64 para, evo, sada smo dobili i gore smo dobili par. Znači još malo potvaramo drugi mod, ajmo mi da igramo sa Jam Grab, sa drugi, na primjer sad sa... Nit. Da, upgradeujem. Evo, ide. Ona je sada na 2. Power 2. I idemo mi sada u Jump Grab. Treći ćemo uskoro da otključamo. Inače sam ja imao samo 2 moda. Idemo. Trčemo. Uzimaj gemove. Hej. Tako, medve. Medo. Tako je, uzimamo mi džemove, ove, i moramo da skupimo 10 ako vi ne znate, niste igrali. Evo ga, ubio sam, i evo ga, Rosa, bye. Ja imam 4 za sada, evo ga, novi medved koji dolazi, moj, evo, za sada oni imaju 0, ja imam 5 ovih džemova. Ovo je 6. Idemo, imaju 1. I brzo, pazite se. Au, za malo da me zvekne. Il primo, beži gori. Uzimam, joj, tako je medvo, medo. Tako, sredi ih. Evo, imamo sad 9. Sad ću ja da skupim 10. Evo ga, 10 i sad idem da se sakrijem dole, da možemo da pobedimo. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7,
6, 5, 4, 3, 2, 1. I pobedili smo to. Pobedili smo i ovu rundu. Za sada sam ja bio najbolji, skupljao sam i ovdje kad poginu ja im uzmem džemove. Sada imamo 34 ovdje za kutiju i 34 para gore za ono. I ajmo da otvorimo ovo. Idemo novi mod. Dobili smo. I sada mi da igramo taj mod sa drugim. Znači, na primjer, ajmo za Barlijem. Da ga upgradeujem. Na koji nivo može? Na Power 2. Ne? I idemo mi sada. Treća runda. Robo, idemo futbal. Futbal igramo. Ajde, bacaj, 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 bacaj. E, tako je, bacaj, bacaj, bacaj. Ajde, tu, tu, čeki, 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 čeki. Ne, ne, oni će sad nama dati gol. Evo da, daju. A, dobro, kod nas je, sad je napuštena, sad je slobodna. Evo ovako, da ja malo pomognem njima. Ajde, šutnite loptu, šutni loptu. Žaki, ja ću da te branim. Evo, nemoj, molim te da me ubiješ. Izgleda možda pobedimo ovo, ali ne znam kako. Niko nije dao nijedan gol. Ajde, sad ću ja da bacam. Evo ovako. Evo, o, ja taman uzeo loptu. A ne, veze, Džaki će to da da gol 100%. I, Džaki, Džaki, šta? Jel primu, jesi ti normalan. Evo, evo, pomogao sam ti malo, barem. Ubio sam jednog, sad će Džaki ja ti pomogne. Izgleda da sigurno nećemo pobediti ovo, ali možda ćemo da damo gol. I daj go, daj go, daj go, daj go. Daj go, daj go. To, ja sam dao go. To, dao sam go. Pravim se da sam El Primo. Ne, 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 ne. Hvala Bogu. Ajde, uzmem loptu. O ne, o ne, uzmem loptu. Ja ću. O ne, uzmem loptu. Evo, brzo pomažem Džaki, Džaki, Džaki. Pobedit ćemo. Ovo, pobedit ćemo. Tu, pobedili smo. Pobedili smo. I pošto mi je ovo zadnji bio, da otvorimo malo ovih još, šta je ostalo. I da vidimo što. Nema, ali da vidimo da li ima neko da se angleduje, ništa. Ja sam istrošio sve modove, sam odigrao s vama, ako vam se sviđa, udarite taj like. Lijep pozdrav i čao.